Sad imamo jedno vrlo zanimljivo predavanje, vrlo mladih predavača. Dobro, nismo ni mi ostali nešto sad baš za penziju. Ali su u pitanju studenti, oni će se sami predstaviti, mada sam ih i ja već najavila. To su Aleksandra Šljukić i Todor Cvetanović iz FAB inicijative. I ideja je da vam ispričaju kako je na njih lično uticalo to što su u celoj FAB Lab priči, sa FAB Belgrade šta rade, sa FAB inicijativom, sada i FAB Novi Sad. Todor radi, to sam pomenula i u Garage Labu, i Maker Robotics su zajedno radili sa ljudima isto koji su 3D Republici. Uglavnom, da ne pričam ja sad više, Aleksandra i Todor, izvolite. Ništa, dobar dan svima. Todor i ja ćemo sada da održimo jedno ne tako dugačko predavanje i više ako imate neko pitanje, naročito vi koji ste studenti ili srednjoškolci, mi možda možemo dati neke korisne savete. Uglavnom, mi smo članovi, mladi članovi FAB inicijative. Ovde možete da vidite ukratko o nama. Oboje smo biolozi, kao Ivana. Ja sam završila biologiju, Todor je upravo upisao biologiju u Beogradu, tako da postoji nekakva malo granita, razlika u godinama. I sada ćete da vidite kako smo se mi našli ovde gde jesmo. Gde usmeravam ovo? Trebalo bi da radi. Šta si uradio, Slobo? Nije bre uključen. Čekaj, uključen ti sad, evo ga. Radi crveno. Crveno si smo. Laser radi, ali ne radi da prebacuje slajdove. Pa, stisneš tamo. Pa, ja mogu i ovde da stišćem. Sve će to biti u redu. Dakle, ja sam za... Todore. Dobro, vidjet ćemo da li će da radi. U svakom slučaju... Dobro, radi. Gde sam za to? Dakle, ja sam... Prva FAB Belgrade konvencija je održana 2016. godine i tada sam se ja tamo pojavila, apsolutno ne znajući šta je FAB Lab, ali je bilo par predavanja koji su mi se učinili interesantnima i tako sam se ja našla zapravo prvi put u ovoj priči. Todor se prvi put pojavio i priključio 2018. godine na tom FAB Belgradu i ono o čemu ćemo vam mi zapravo pričati jeste šta se sve promenilo od našeg prvog dolaska na ove konvencije do današnjeg dana, recimo. Dakle, nakon tih konvencija oboje smo postali članovi FAB inicijative i naša današnja prezentacija, predavanje, je kreirali svoju budućnost. Kako smo mi zapravo kreirali, a što možete da vidite, zapravo moto i slogan FAB Belgrade je Make your future. Tako da u pravom smislu reči to je utjecalo na nas. Prvo da vam kažem nešto o sebi. Dakle, dok sam ja bila srednjoškolac, mene je fasciniralo jedno predavanje gde sam ja zapravo gledala jednu emisiju i videla kako naučnici koriste srce da bi izvadili ćelije iz njega, da bi ostala kao nekakva matrica i onda kasnije bi ubacili ljudske ćelije i to bi koristilo kao za transplantaciju. I tako sam se ja zainteresovala za regenerativnu medicinu i upisala Biološki fakultet u Beogradu. Moja ideja u tom trenutku je bila da završim osnovne studije, odem na master, zatim na doktorat. Međutim, desio se FAB Belgrade i tada su se stvari malo promenile. Tada sam prvi put od Ivane čula i saznala šta je zapravo FAB Lab, DIY Neuroscience,
tkivni inženjering. Upoznala sam se malo detaljnije sa time čime se naši naučnici bave u inostranstvu. 3D bioprintanje i DIY science. Konferencija je bila zaista veoma inspirativna zato što bilo je mnogo sadržaja različitih. Obično bude više posvećenih digitalnoj fabrikaciji ili samim fab labovima, ali ovdje je bilo dosta naučnog aspekta i primjene u samoj biologiji. Jedno izuzetno interesantno predavanje održao je Andrew Pelling, koji, ukratko da vam kažem šta on radi, on je u pravom smislu reči DIY scientist, do it yourself. On pravi svoje inkubatore, dakle pravi svoju laboratorijsku opremu i između ostalog ima jedan jako interesantan projekat gdje je pokušao da koristi jabuku, odnosno ono što ostane od jabuke kada se izbade ćelije biljne, da ubaci ljudske ćelije i one zapravo tu mogu da rastu. Kasnije objavio neke radove gdje to zapravo i funkcionira u miševima. Tako da, jako interesantno predavanje. Pored toga, do it yourself nije samo moto njegovog rada, nego je i moto Fab Lab fondacije, pošto pričamo između ostalog i o Fab Labovima. Međutim, pored do it yourself, jako je važan i slogan do it together, što je zapravo ono što je Ivana spominjala u više navrata, da prilikom organizovanja svih ovih konferencija, prilikom organizovanja svih događaja, mnogo različitih makerspace-ova i organizacija radi zajedno kako bi se sve ostvarilo. A u svemu tome oni prave sve to sami, dakle, by themselves. E sada, upravo taj moto, do it yourself, je na mene uticao na taj način da zapravo ja mogu uraditi sve, mogu se prijaviti svuda, mogu da isprobam svašta, jer tako jedino mogu dobro da, da naučim šta želim. Tako da, nakon ove inspirativne konferencije, ja sam završila na Pasteurovom institutu. Tu sam na vinskim mušicama proučavala nervne ćelije. Zatim sam otišla u Njemačku da se bavim regeneracijom vjetre. U međuvremenu sam bila i radila u nekoliko lokalnih, podlokalnih, mislim, instituta u Srbiji. Da bih na kraju, inspirisana konferencijom, odlučila da pređem na tkivni inženjering i upisujem biologiju matičnih ćelija na Sorboni, nakon čega zapravo počinjem da radim rad kakav sam želela, regeneraciju sa 3D printanim scaffoldima. Sljedeće normalno što bi trebalo je da radim doktorat, međutim nisam, upisujem još jedan master kako bih dodatno proširila svoja znanja i dodatno kako bi konferencija, konvencija FAB Belgrade uticala na mene jeste da trenutno se bavim mikrofluidikom, a predavanje iz mikrofluidike ćete također imati danas, a bit će i radionica, gdje pravimo čipove koji bi trebalo da imitiraju ljudske organe. Guillaume je također bio jedan od spikera na FAB Belgrade-u. Bavit ću se i organoidima u skorije vreme, a odnedavno sam postala član jedne jako interesantne inicijative koja se zove Vulka, pošto na mene su mnogo uticale ove različite prakse i razmjene studenata na kojima sam bila. Oni upravo to hoće da rade sa makerima. Tako da ako se priključite nekom makerspace-u ili nekom fab labu, oni su osobe koje žele da razmenjuju znanja zato što je sve open source i open space. Tako da od učesnika Todor i ja smo relativno brzo postali osobe koje prezentuju FAB Belgrade u regionu i malo šire. Sada će Todor da nastavi. Moja prezentacija neće biti toliko zanimljiva, veoma je teško pratiti Slobu i Aleksandru, ali dobro.
svi smo završili školu, završio sam srednju školu i dok sam bio i u osnovnoj i u srednjoj školi, nešto mi je nedostajalo. Nisam tačno znao šta je bilo u pitanju, samo sam znao da nije bilo dovoljno da idem samo u školu. Nekako imao sam, nije ni da sam imao toliko slobodnog vremena, ali nešto je falilo, nešto što mogu da odradim praktično opipljivo. Iz tog razloga odlučujem da se priključim regionalnom centru za talente, gde svaki polaznik dobije priliku da odradi svoj neki naučno-istraživački rad. I moja oblast interesovanja je prvo bila informatika, a u međuvremenu sam se prebacio na biologiju. I sad se opet vraćam polako na informatiku, kuda će to voditi, to ne znam. Ali vidjet ćemo. Svašta sam isprobao, što se tiče biologije, isprobao sam 4 različite uže discipline, iz informatike svašta nešto, gde ću završiti, to ne znam. U međuvremenu sam se pridružio programu biologije i hemije na Institutu za molekularnu genetiku i genetičko inženjerstvo u Beogradu i to je bilo jedno zanimljivo iskustvo jer je na to na neki način stimulisalo moj naučni rad i prosto uvelo me u svet nauke jer do tada nisam znao za FA Belgrade. Onda u međuvremenu opet se vraćam na informatiku, postajem član udruženja Maker Robotics. I mi tu zajedno smo držali sekcije elektronike, robotike, programiranja. Bilo mi je veoma interesantno i iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim prijateljima koji su nas podržali. Pre svega Garage Labu, gde trenutno radim. Idem i na fakultet. I ICT Hubu, koji uvek podržavaju FA Belgrade, siguran sam, i koji podržavaju ovakve konvencije. I da zahvalim premijeru 3D Republike koji se tu krije negde pozadi ako nije izašao. Tu je. Koji nas je uvek podržavao kao organizaciju srednjoškolaca. I onda na kraju da se zahvalim Ivani pre svega i svima vama koji ste došli na FAB Novi Sad, zato što FAB Belgrade i FAB konvencije su nešto fenomenalno, ne iz razloga zato što ćete možda toliko novih stvari čuti, ali čućete sigurno. Ali vrste ljudi koji se sreću, ljudi koji su voljni da nešto naprave. Od ideje do FAB Novog Sada je prošlo koliko Ivana? Veoma kratko, ja mislim nekoliko meseci. Tako da za nekoliko meseci uspeli smo da napravimo cijelu konvenciju, konferenciju. Za sledeću godinu imamo godinu dana da spremimo. Ali stvarno ovde su ljudi koji su voljni da nešto urade, tako da ne, zbližite se, razmenite kontakte, uradite nešto. Ovo je deo atmosfere sa FA Belgrada. Naravno, svi vole ovu sliku Ivane i doktora Pelinga sa ovim ušima. Ima slika i ušima. imaju slike iz FAB Lab Petnice, ovo je sa FAB Belgrade 2018 pretežno slike. U međuvremenu ovaj letnji raspad sam proveo u Francuskoj preko programa Vulka, koji podržava mobilnost ljudi koji se bave pravljenjem stvari, odnosno makerima. Bilo je veoma fenomenalno inspirativno iskustvo da vidimo kako ljudi iz drugih krajeva rade ono što mi radimo i mogu reći da ne zaostajemo baš za njima. Postao sam i član FAB inicijative i zbog mene je dizajniran onaj dečačić. Samo im pravim dodatni posao. Aleksandra i ja smo zajedno bili na FAB 14 konferenciji i bila je velika čast da prezentujemo ovakav jedan program ostalim učesnicima. Trenutno se nalazimo na ovom predavanju koje nosi naziv Kreiraj svoju budućnost. Sutra možete sa nama da se družite, naravno ako vas nismo previše smorili, na radionici u Radi sam neuronauka. 2020. se nadam da ćemo se vidjeti u Beogradu, 2019. u Novom Sadu. I to je to od nas. Hvala.